predsednik gradskog odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije, Dragan Andrić. Kada vidim ovaj amfiteatar koji je prepun, dobijam potvrdu onoga što sam već odavno znao, a to je da Subotičani znaju da izaberu. Verujem da ste zato večeras svi vi ovde. Ali koju mi situaciju danas imamo u gradu? Imamo takvu situaciju da gotovo dve godine nakon izbora ne znamo ko u Subotici čini vlast, a ko je opozicija. Upozoravali smo na to prvi, još u julu mesecu prošle godine, ali do sada se ništa nije dogodilo. Ono što definitivno znamo jeste da SVM ima gradonačelnika. Ukoliko je gradonačelnik još uvek u SVM, ja to zaista ne znam, danas nisam proveravao. Ono što pretpostavljamo jeste da ih podržava Srpska napredna stranka. SVM i SNS. Dobro. Ili ih podržavaju oni koji su u Srpskoj naprednoj stranci do skora bili. Ni to još uvek ne znamo. Ali ne vidim ja tu neku veliku razliku. Za sve to vreme Subotica stoji, Subotica trpi. Dok iz skupštine do skupštine očekujemo da li većina još uvek ima većinu i da li će možda neka ruka ostati nepodignuta za neki predlog koji su oni predložili, mi stojimo i trpimo. U takvoj situaciji u gradu Liga je odabrala jedino što je bilo logično, a to je da bude u opoziciji i da čeka onaj trenutak kada će moći da uradi nešto korisno za Suboticu. Moram da kažem, i svi ste vi svedoci toga, da je Subotica svašta videla, ali mislim da ovakvu situaciju koja je sada, do sada, nije videla. I šta treba na kraju da dočekamo? Da se na kraju negira i oduzme i vojvođanska autonomija. To sigurno nećemo dozvoliti. Predsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine, Nenad Čanak, je po pitanju ovoga uputio i pismo evropskim institucijama. I bez obzira na sve to, neko u Beogradu je ipak odlučio umesto nas. Odlučio je da treba građanima Vojvodine uskratiti da vode postupke pred sudovima na svom maternjem jeziku. Ne znam samo kako može neko u Beogradu da zna da li je Bačkoj Topoli, Subotici ili Kanjiži potreban osnovni sud ili nije. Oni su doneli tu odluku. Oni dakle odlučuju umesto nas. Ja sam duboko uveren da za autonomiju Vojvodine ne može da bude svetlosti, kao ni za bilo šta konkretno na lokalnom nivou, dok se ne krene u suštinsku decentralizaciju Republike Srbije. I drago mi je da večeras ovde vidim moje ligašice i ligaše, ali naravno i naše prijatelje sa kojima smo u koaliciji i sa kojima ćemo biti u prilici da krenemo u promenu Ustava, da krenemo u proces definisanja položaja Vojvodine i decentralizaciju zemlje. Autonomija Vojvodine je dobro rešenje za Republiku Srbiju. Jedno od novih lica nove demokratske stranke. Novinarka iz Subotice, kandidat za poslanika u Skupštini Republike Srbije. Laura Sakal. Köszöntök mindenkit! Én korábban nem foglalkoztam politikával, csupán szemlélője voltam az eseményeknek, amelyek a városunkban történnek. A mindennapi életben viszont folyamatosan azt hallom, tapasztalom, hogy egyre nehezebb a megélhetés, egyre nagyobb a munkanélküliség. Nagyon sok fiatal inkább külföldön próbálkozik, és sokan úgy gondolják, hogy itt már nem fog pozitív irányú változás történni a közeljövőben. Én azért csatlakoztam az Új Demokrata párthoz, amelyet Boris Tadics úr vezet, mert úgy érzem, hogy így talán egy picit én is hozzá tudok járulni ahhoz, hogy valami változzon, hogy valami jobb legyen. Zamenik predsednika Lige socijaldemokrata Vojvodine, Banačanin Bojan Kostreš. Puno sam razmišljao šta večeras da vam kažem, a da budem drugačiji od svojih kolega i koleginica koji će govoriti pre, koji su govorili pre mene ili govoriti posle mene. I dosta je teško da
govorim drugačije od ostalih iz prostog razloga što smo mi ovde okupljeni da uradimo jedan veliki posao zajednički, posao u koji svi zajedno verujemo i posao za koji smo spremni da zasučemo rukave i kada počnemo da ga radimo, da ga uradimo tako da se više nikada ne vraćamo na njega. A šta je taj posao koji mi želimo da uradimo? On je vrlo jednostavan. Mi hoćemo da napravimo normalnu, pristojnu zemlju koja se zove Srbija, da možemo da živimo u njoj ko ljudi i da možemo da ponosno da živimo u Srbiji. Da živimo u Srbiji u kojoj je Vojvodina ponos i dika. U Srbiji u kojoj je Vojvodina živi od svoga rada. U Srbiji u kojoj svako u Vojvodini, bez obzira na veru, bez obzira na naciju, bez obzira na maternji jezik, bez obzira na poreklo, ima jednaka prava, gde smo svi ravnopravni. Vojvodina u kojoj će biti most između Srbije i Evrope. E to je posao oko koga smo se mi okupili i posao koji hoćemo da uradimo i koji ćemo uraditi. Kada smo počeli da formiramo ovu koaliciju, došli smo u Novi Sad, da svima pokažemo da se iz Vojvodine polazi i da iz Vojvodine krećemo da pravimo drugačiju i bolju Srbiju. Došli smo u Novi Sad da pokažemo da svi, bez obzira odakle dolazimo, poštujemo to što je Vojvodina. Da pokažemo da smo spremni da napravimo jak građanski blok. Građanski blok koji će biti garancija naših težnji. Građanski blok koji će biti garancija našoj zajedničkoj borbi protiv siromaštva koja je, nažalost, sve veća. Građanski blok koji će sprečiti i zaustaviti trend. Mi smo, ja mislim, jedina zemlja na svetu, a ako nismo na svetu, u Evropi jesmo sigurno, gde su deca manje i slabije obrazovane od svojih roditelja. Pa dokle mi treba da dozvolimo da ova zemlja propada, da bismo stali i ustali i rekli, e sad je dosta. Aj sad malo mi. Aj sad lista broj 11. Aj sad Nenad Čanak i Boris Tadić. Ajde sada da pokažemo kako se radi za ono u šta verujem. Pozdravite profesora doktora Janka Veselinovića. Poštovani prijatelji, Christian Barotajn, poštovani Borise, poštovani Nenade, mislio sam da svoje izlaganje započne na drugačiji način, ali ne mogu da se oduprem od utisku. Gledam kako izgleda autoput od Novog Sada do Subotice. Razbacani otpadci. Pa, dragi prijatelji, oni nisu u mogućnosti ni da očiste ono što je zagrađeno u vreme Borisa Tadića. Šta ova vlada uopšte može? Pa oni nisu završili ni izlaze od tog autoputa od silnih prekomponovanja i komponovanja za godinu i po dana. Zašto su oni uopšte sposobni? 9. februara u Nišu održan je prvi sastanak sa članstvom Nove demokratske stranke. Pre 16 dana okupili smo se tada rešeni da budemo alternativa i vlasti i opoziciji. Povezani istom idejom i uputili se ka istom cilju prema kome idemo 20 godina, evropskim integracijama i ekonomskom napretku. Idemo ka istom cilju, ali želimo boljim putem, kao što strelice na našoj zastavi pokazuju brzo napred. Nekadašnji predsednik Demokratske stranke, a sada predsednik Nove demokratske stranke, Boris Tadić.
neočekivano, kao da žvoratorim. Budem ponovo u Subotici, hiljada puta sam rekao, takođe u svom gradu, nije to samo vaš grad. Ja ću ovde uvek doći kao u svoj dom. Ovde imam deo porodice, imam prijatelje, političke prijatelje, životne prijatelje i baš se dobro osjećam u Subotici. Dobro se osjećam u ovoj koaliciji u kojoj smo zajedno sa Ligom socijaldemokrata Vojvodine, Demokratskom zajednicom vojvođanskih Mađara, zajedno za Srbiju, zajedno za Vojvodinu, sa našim romskim prijateljima, sa strankama i političkim istomišljenicima sa kojima smo godinama gradili jednu građansku, proevropsku Srbiju, dosledno verujući u našu ideju, dosledno radeći na implementaciji te ideje. Politika je takva vrsta delatnosti da ideje i reči koje ih slede moraju da se prevedu u praksu. Taj idejni proces mora da se popločava realističnim putem, ostvarivanjima koji potrebuju građani. A danas građani, pored onih državnih pitanja koje su iza nas, to je pitanje strateških odluka, kojim pravcem ova zemlja ide, pitanja vezana za Kosovo, saradnju sa Haškim tribunalom, postavljaju pitanje kako ćemo mi da sastavimo budžet, ne države, već budžet jedne kuće od prvog do prvog u mesecu. Naravno, to nije moguće ukoliko nije dobro postavljen budžet jedne države, ukoliko nije obezbeđena makroekonomska politika i stabilnost. Ali strah koji otac i majka u zemlji imaju, da li će moći da premoste od prvog do prvog sledećeg meseca, jeste jedan najveći strah. Strah koji ljudi u Srbiji danas imaju, da li će dobro moći da se leče, da li će moći da prevaziđu velika zdravstvena iskušenja, je ogroman strah. Strah oko toga da li će im dete živjeti u siromaštvu ili imati perspektivu je neshvatljivo veliki strah. Strah oko toga da li će njihova deca imati izvesnost života u mirnoj zemlji je nešto što zaslužuje našu najveću pažnju i odgovore. Zaslužuje plan o tome kako da se izborimo s tim strahovima, kako da pobudimo novu nadu, kako da pokrenemo i mobilišemo ljude, kako da pokrenemo novu energiju u Subotici, u Senti, u Bačkoj Topoli, gde sam bio danas, u Novom Sadu, gde ću biti ovih dana, u Svilajncu, gde sam bio juče, u Jagodini i u Despotovcu. Obići ću čitavu zemlju ponovo sa idejom da kažem kako treba dalje da radim, šta moramo da rešimo i koji su izazovi vremena u kojem se danas nalazimo. Kako od danas, pa za naredne 4 godine. Kako za te 4 godine, još 4 godine i kako u stvari u narednim decenijama. Ovi izbori odlučuju o tome kako će izgledati Srbija, ne samo naredne 4 godine, nego odlučuju o tome kako će izgledati Srbija u narednoj deceniji. O tome se radi na ovim izborima. A kako Srbija može da izgleda? Može da izgleda veoma različito, zavisno od toga ko kakvu sposobnost, znanje ima, spremnost da preduzme reforme, suštinske promene u ovom društvu ili spremnost da se izbori ponovo samo za puku vlast. Da, izbori se vrlo često pretoče u to da političari kažu mi smo pametniji, oni su gluplji. Mi smo pošteniji, oni su nepošteniji. Mi smo lepši, oni su ružniji. To nije politika. To je sled rečenica koje nemaju nikakvo značenje. To nije politika. Politika je kada kreirate ideje, kada stvarate ideje, kada operacionalizujete te ideje, kada korak po korak kažete kako će se one pretočiti u novu realnost i kako tu novu realnost učinite dobrom, korisnom za građane svoje zemlje. Kako uspostavite mir, kako uspostavljate regionalnu saradnju, kako rešavate konflikte i kako iz konfliktnog izlazite u jedan politički proces koji vas čini civilizacijski dostojnim evropskog naroda, evropske zemlje, evropske nacije. To je politika. Politika je dakle rešavanje konkretnih problema sa kojima se zemlje i građani suočavaju. Što sam ja doneo odluku da se vratim u izborni proces, u dnevnu politiku? Ja vam dugujem odgovor. Činjenica da se to desilo evo samo pre nekoliko dana i da još nismo uspostavili sve odbore ove zemlje, jasno svedoči da nismo imali nikakvu kalkulaciju, da vrlo iskreno ulazimo u čitavu ovu izbornu utakmicu.
ali odluka je bila doneta upravo onog dana kada sam rekao. Neko će reći, pa sad čekaj, to je previše brzo, ako je previše brzo, nije dobro planirano. Da, ali u tome jeste i vrlina. Zato što nama nije potrebno da planiramo stvari kako ćemo učestvati u politici, jer niko nema naše iskustvo. Obavljali smo sve uloge u ovome društvu, imali smo velika iskušenja, borili smo se i protiv onih koji su konačno pristali politici naše strateške opredeljenosti. Uspeli smo i njih da ubedimo i rešili smo jedan ogroman problem nadvijenost nad kojim smo mi bili, pod kojim smo mi živeli, a to je opasnost građanskih sudara, baš sličnih kao što se ovih dana dešavaju u ovoj tužnoj zemlji Ukrajini. To je bila slika Srbije 2008. godine posle prosvete. Kada su oni mladi ljudi gubili živote zbog besmislenih demonstracija, zbog samoproglašenja nezavisnosti Kosova, kad sam ja Nikolić i Koštunici rekao, nemojte to da radite, preuzimate rizike za živote mladih ljudi, oni su rekli ne. Za nas je mnogo važnije da građani znaju da mi podržavamo više njihov proces nego samoproglašenje nezavisnosti Kosova. A ja im kažem, ali time ugrožavate živote mladih ljudi koji ne znaju šta se dešava. Koji možda ne znaju kakve su posledice tog rata i tih demonstracija na ulicama Srbije, a njihova odgovornost i politička vizija podrazumevala da se sve njihovo političko delanje završava upravo u tom danu. Naša vizija podrazumeva da vidimo Srbiju u godinama koje dolaze. Da štitimo život i naših političkih protivnika. Da moramo i njih da ubeđujemo da je ispravna naša odluka o evropskim integracijama, jer to je jedini mirovni proces na tlu Evrope koji je bio uspešan i možda najuspešniji u istoriji sveta i da samo taj mirovni proces možemo da primenimo kako bismo sukobe u Srbiji jednom za svagda ostavili iza nas. Iza nas. Razumeli su, nadam se. Čini se da ponekad proveje neka reč koja svedoči o tome da nisu razumeli i izaziva brigu u svakom odgovornom čovjeku. Zato se mi vraćamo. Zato sada ponovo učestvujemo na njih. Ali najvažnije pitanje ovog vremena više nije Kosovo. I više nije da li ćemo ići u evropske integracije. Najvažnije pitanje je da li ćemo mi uspeti da donesemo odluke i mere i reforme koje će sprečiti da svaki treći mladi čovek u ovoj zemlji bude siromašan kroz svoj životni vek. A to je ljudski i statistički najporazniji podatak sa kojim se suočavamo nakon dve godine ove vlade. Svaki treći mladi čovek ima rizik života u siromaštvu. Janko je izneo nekoliko vrlo jasnih parametara. Sam sam bio kritičar naše administracije i vlade u vremenu kad smo imali ključne poluge upravljanja zemljom 2008. do 2012. godine. Da, nisam bio zadovoljan brzinom gradnje autoputeva. Završili smo put do Mađarske, završava se ovog trenutka put prema Bugarskoj i prema Makedoniji. Pokrenuli smo gradnju puta prema Crnoj Gori, ka centralnu Srbiju. Završeno je nekoliko deonica. Do Požege će taj put stići za 4 godine. Ali to smo mi uradili. A šta su oni uradili? Nula metara, ne kilometara, metara projektovanih, finansiranih i izgrađenih autoputa. Ovo sve što se sad radi, posledica naše posla. Sećate se koliko su nas kritikovali zbog toga što nema investicije u energetici. 250 megavata smo obezbedili remonta termoelektrane u Kostolcu koji su obezbedili novi energetski potencijal zemlje. Koliko su oni doneli megavata? Nula. Koliko su radnih mesta otvorili? Nula. Koliko su investicije doveli? Oko 600 miliona evra, uključujući i dokapitalizaciju koja ne ide direktno u radna mesta, nego obezbeđivanje finansijskog funkcionisanja banaka, stranih banaka. Koliko smo mi doneli u poslednjih godina našeg mandata investicija kojima ja nisam bio zadovoljan, je trebalo duplo više, 2,2 milijarde evra. Koja je razlika u postignuću? Enormna. Da li oni mogu ovo da rade? Ne mogu. Da li je opozicija zaslužila podršku, dosadašnja opozicija zaslužila podršku na ovim izborima? Nije, jer je svojim delanjem u stvari samo pospešivala enormnu, nerealnu popularnost vlasti. Zašto? Zato što nije osporavala vlast u ovim suštinskim greškama u koje su morale da budu izbegnute, a koje bi sa pravim rezultatima i pravim, pardon, pre toga merama dovele da nije moguće da svaki treći mladi čovek u Srbiji ima rizik života u siromaštvu.
To je najteže pitanje sa kojima se Srbija danas suočava. Veće i od ustavnih promjena, veće i od položaja Vojvodine, veće i od toga ko će biti predsjednik, ko će biti kakav funkcioner. To je najveće pitanje ove epohe. Ne smemo da dozvolimo da svako treće dete u Srbiji ima tragičnu izvesnost života u siromaštvu. Dozvolite mi samo jednu malu paralelu da postavim ovog trenutka. Ova vlada se hvali uspesima u borbi protiv korupcije. Skidam kapu. Učinje napredak. Neću da budem političar koji govori neistinu. Ali nema suštinski borbe protiv korupcije u siromaštvu. Države i zemlje koje su siromašne, to su koruptivne i lopovske zemlje. Tu kriminal cveta. Ne cveta korupcija u dobro postavljenim ekonomijama i stabilnim državama. Najveća borba protiv korupcije jeste borba protiv siromaštva i borba za ekonomski razvoj, borba za investicije. To je najveća borba protiv korupcije. Tako da, ova vlada je pobrkala parametre, što svedoči da ne znaju kako se rešava problem. Znaju odlično da prikažu svoje postignuća i tu im skidam kapu. Bolje su to uradili nego mi. Mi smo radili, a nismo prikazivali šta smo uradili. A sada dolazi vreme da se rešavaju konkretni problemi i zato mi zajedno nastupamo na ovim izborima. Zašto imamo najveće iskustvo, vrlo veliko učenje smo izvršili na vlastitim greškama, znamo da ih sigurno nećemo ponoviti u budućnosti i znamo kako dalje. Kako dalje? Srbija mora da menja Ustav. Ustav mora da se menja ne samo zbog položaja Vojvodine, što je jako važno, već mora da se promeni zbog položaja lokalne samouprave. Učestvovao sam u promjeni prošlog ustava, onog ratnog Miloševićevog ustava, koji je bio onakav da bi Srbija 90. godina vodila onakvu nakaradnu politiku. To je bio prvi korak, mora sljedeći korak. Ja nisam taj koji misli da taj ustav sve lek naših problema. Naprotiv, taj ustav je proizveo i nove probleme. Taj u kom sam učestvovao. Ali idemo korak po korak. Sad je vreme da se promeni novi ustav. Šta to podrazumeva? To podrazumeva da nova organizacija države mora da bude posticajna za razvoj. Mi moramo da iskoristimo svaki faktor razvoja da na kraju ne bi svako treće dete imalo rizik života u siromaštvu. Šta znači promjena položaja lokalne samouprave? To znači da svaki građanin koji u ime drugih građana vrši vlast biva što direktniji izabran. Jer biva što odgovorniji prema građanima koji na njega prenose nadležnosti u naredne 4 godine. Zašto? Pa da bi samopregorno radio na dovođenju investicija. Da bi samo pregorno radio na kresanju troškova. Da bi samo pregorno radio na održivosti sistema u svojoj lokalnoj samoupravi. Da bi samo pregorno radio na aktiviranju svih potencijala razvoja, slobodnog poljoprivrednog zemljišta, vodotokova, strateške pozicije, izgradnje infrastrukture. Zbog toga takođe Ustav mora da se menja. Što je posljedica te promjene Ustava ili položaja lokalne samouprave? Neće svako treće dete imati rizik života u siromaštvu. Tu se kriju resursi razvoja. Zašto Vojvodina mora da ima jasno definisanje i produbljene nadležnosti? Upravo zbog toga da bi se aktivirao ekonomski potencijal ovog dela Srbije, koji nije samo deo jugoistočne Evrope, nego i srednje Evrope. Zato što spaja. Da li to važi i za regiju Niša? Naravno. Koji je deo trougla Sofija, Skoplje, Niš. Mi moramo da aktiviramo svaki potencijal regionalnog razvoja. Zašto je Užice takođe važno? Zbog regije povezane sa Bosnom i Hercegovinom, to je Višegrad. Samo na taj način pokazujemo da nismo autistična nacija, autistična zemlja, nego da smo zemlja koja se povezuje, koja je most u saradnji. Pa šta je Srbija? Pa ona je sama po sebi koridor. Između kojih zemalja? Između zemalja Evropske unije. Pa mi se nalazimo na koridoru 10. koridoru 7. Vi u Vojvodini se nalazite na oba ta koridora. Mi povezujemo Evropsku uniju. Ali šta Srbija i taj koridor u stvari radi? On je veza između Londona i Pekinga. Mi moramo da vidimo i da razumemo širu sliku zemlje u kojoj živimo i čemu doprinosimo i koliko bismo koristi vrlo konkretnim merama i rešenjima mogli da ostvarimo za naše građane. Zašto? Da ne bi svako treće dete u Srbiji imalo rizik. Radimo za to svako treće dete u Srbiji. Ne daj Bože da ih je više sa takvim rizikom. Pa mi moramo da menjamo, da reformišemo
sistem obrazovanja i sistem zdravstva. Zašto zdravstva? Pa zbog toga što time smanjimo troškove u budžetu i činimo makroekonomsku stabilnost održivom. Zašto još? Zato što to je investicija u život ljudi. Zato što takvom investicijom pospešujemo kvalitet zdravstvenih usluga i rešavamo probleme ogromnog straha sa kojima se roditelji danas suočavaju, da će im deca biti zdrava ili roditelji doživjeti duboku starost. Danas se ljudi u Srbiji plaše da li će imati valjane zdravstvene usluge, da li će imati tretmane medicinske u kritičnim opasnim bolestima na vreme. Čitava organizacija mora da bude drugačije postavljena. Ima dobrih elemenata postojeće organizacije, ima i loših, to mora da se izmeni. Investicije u obrazovanje, investicije u tehnološki razvoj, investicije u razvoj uopšte, u sigurnost, investicija borbe protiv straha građana. Politika mora da odgovore na ta pitanja. Zašto obrazovanje? Zato što je obrazovanje najvažniji razvojni resurs društva. Ne postoji ništa važnije od obrazovanja. Pa to znaju svi ljudi koji su živeli u siromašnim krajima bivše Jugoslavije. Pa Vojvodina je sačinjena od tih mnoštava etničkih, mikrokulturoloških, sa različitih prostora bivše Jugoslavije. Pa ljudi su i dolazili ovde zbog toga što su želeli više da saznaju, više šansi da imaju i bežali su od tog teškog posnog života u krajevima gde privrede nije bilo nikakvog industrijskog razvoja. Ali suština jeste u tome da čovek koji živi na svom mestu danas, uz tehnološke okolnosti, promenu sveta, ubrzavanje tehnološke razmene, može da živi jako dobro ukoliko je investirao svoje obrazovanje. Gde god da živi, ne samo u Subotici, nego i u Trgovištu. To je fundamentalno važno. Sam sam radio na razvoju telekomunikacije i 10 puta je više korisnika interneta u odnosu na vreme kada sam ja tih nekoliko meseci obavljao posao ministra telekomunikacije. Upravo sa ciljem, sa misijom, sa vizijom da osnažimo naše ljude, da prave svoj posao, da kreiraju svoju ekonomsku samostalnost u svojoj kući. To se desilo. Mnogo toga smo završili. Učinili smo i ogromne i velike stvari i ne damo nikome da ih poriče. Ali sada pred nama su nove velike stvari koje moramo da učinimo. Zašto? Da ne bi svako treće dete u Srbiji imalo rizik života u siromaštvu. Obrazovanje zahteva sledeće mere kao reformski proces. Mi dakle moramo potpuno jasno investirati u znanje naših profesora. Naši profesori su dobri, ali mogu biti još gore. Solidarni porez, to je loša mera. Ona štedi 100 miliona evra, a može da se uštedi na drugom mestu ukoliko se napravi reforma javnog sektora, na primjer Srbija Gasa, koji vodi Socijalistička partija Srbije već godinama i pravi 150 miliona evra godišnje duga. Napravite uštedu na tih 150 miliona evra i nemojte da uzimate od pripadnika novouspostavljene srednje klase njihov teško zarađeni novac. Najbolji među profesorima zarade još više, time što dobijaju više profesorske činove, koji podrazumijevaju više plate. Ako daju više znanja svojim đacima, ako primjenjuju nove metodike nastave, ukoliko su sebe osnažili novim pedagoškim i psihološkim znanjima, i ukoliko svoje đake, svoje učenike, na kraju i svoje studente pripremaju za rad što nikamo bolje. Šta to donosi? Pa to donosi novi potencijal investicija. Investitor osluškuje, gleda, analizira, uzima jasno proverljive parametre koliko znanja imaju potencijalni radnici ili zaposleni njegove kompanije. Kako smo mi uspeli da privolimo investitore da dođu više nego sve zemlje u istočne Evrope plus Mađarska zajedno poslednje godine našeg mandata? Pa tako što smo išli kucali njihova rad. Ali smo ih tragali za radnom snagom, za ljudima koji mogu da ispune njihovo očekivanje. Da li je tu i bilo tako? Skoro uvek. Da li je iko otišao? Niko. Sem US Steela koji je otišao zato što je slomljena svetska industrija čelika u okolnostima svetske ekonomske krize. Niko od drugih investitora nije otišao. Pa vi ovde imate Siemens, pa imamo u Pećincima Bosch, pa imamo Fiat u Kragujevcu, pa imamo dole na jugu Michelin u Pirotu, pa u Odžac imamo 3 investitora koji su došli, malim Odžacima. U Svilajncu juče, pa na Sony proizvodi nezamenjive uređaje za svoje LED svetiljke. Nova tehnologija, ušteda energije, doprinos ekologiji i zeleni su zato danas takođe sa nama. To je naša politika. Znači, reforma zdravstva i reforma obrazovanja su u stvari deo jedne strategije da
da smanjimo riziko siromaštva za mlade ljude, da ponudimo perspektivu. Deo strategije koju privlačimo investitore, domaće i strane, u svim oblastima imamo jasan plan kako činiti dalje. Poljoprivreda, mašinska industrija, nove tehnologije, telekomunikacije, infrastruktura, građevinarstvo, saobraćaj, svim oblastima. Ali moramo da prionemo reformama. Spremni smo da preuzmemo rizik, spremni smo da na tome radimo i sa drugim političkim strankama, spremni smo da uđemo u svaki rizik kao što smo ulazili u svaki rizik u prošlosti. Neša je nosio lične rizike enormne 90. godina, braneći život pripadnika svake nacionalne zajednice u ovoj zemlji. Najglasniji borac protiv pljačke Vojvodine i čovek koji se čitavog života zalaže za bolji život ovde. Čovek koji je gradio vojvođanske institucije, uveo i šesti jezik u službenu upotrebu u Vojvodini. Čovek sa kojim je Vojvodini vraćen ponos i sa kojim je Vojvodina postala evropska regija, sa kojim je Vojvodina dobila svoju zastavu i grb. Autonomaš, predsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine, Nenad Čanak. Pokupili da vidimo kako ćemo da pobedimo, da vidim kako ćemo da idemo dalje iz ovog ćorsokaka u koji smo dovedeni. Bili smo sada po Vojvodini i moj prijatelj Karčikar, poslanik u Skupštini, Narodnoj skupštini Republike Srbije, je držao govor naravno na mađarskom. I ja mu čestitam kad je završio, kažem otkud znam šta sam ja govorio. Pa im rekao da ne bi znao. Toliko dugo slušam govore o Vojvodini, autonomiji i svemu tome, da to razumem sad na svakom jeziku. Zar je tako teško razumeti kad neko kaže tortovanje, penis, nič? Naše prijatelje iz Srbije, pokrenjskih para nema. To je. Zar je teško razumeti kada se govori o kakvom su stanju Kišepšeg, o čemu se tu zaista radi, zar je teško razumeti sve one reči koje smo razmenjivali kada smo govorili mir ili beke, kada smo se odlično razumeli bez obzira na jezik kojim smo govorili. Je tako bilo? Samim tim, nema tu neke velike mudrosti. Ja toliko jezika razumem da čak razumem i Borisa Tadića. Što je mnogo važnije, razume i o nas. A to je ono što čemu se ovde zaista radi. Veoma sam ponosan što se nalazimo u ovom izbornom procesu sa ljudima i na listi koje ne moram nijednog trenutka da se stidim. Ne moram da se stidim zbog toga što ovo nije ni prvi ni drugi put da smo zajedno. Ovo je po ko zna koji put da smo zajedno na listi, na izborima, kada smo podržali Borisa Tadića, kad se prvi put kandidovao za predsjednika Srbije, kad se drugi put kandidovao za predsjednika Srbije, kad se treći put kandidovao za predsjednika Srbije, kada smo bili zajedno na listi koalicijone za bolji život koji je vodio Boris Tadić. Imao sam mnogo pitanja od mojih prijatelja. Pa dobro, o čemu se tu zaista radi kad Boris Tadić i ti ne mislite isto? Dakle, naravno da ne mislimo isto. Kako bi to bilo kad bi mislili isto? Vidimo danas
kako izgleda zemlja u kojoj se sve više i više misli isto. Onda to nije čak ni jedno umlje, to je onda jadno umlje. Naravno kažem da ne mislimo isto. Međutim, razlike koje postoje između Borisa Tadića i mene, koje postoje između njegovog političkog njegove političke vizije i vizije Lige socijaldemokrata Vojvodine, se razlikuju tek tamo daleko negde u budućnosti, daleko negde niz put. Mi imamo jako mnogo stvari koje moramo zajednički da uradimo do te tačke kada treba da počnemo da razgovaramo o razlikama. Jer ono što su osnovne stvari, dobro, borba protiv siromaštva, borba protiv neznanja. Ja sam toliko bio oduševljen Borisom Tadićem da sam na kraju upisao psihologiju. I ja sam sada student druge godine psihologije redova. Ide lepo na pute, ide na predavanja, na vežbe, sa kolegama pijem kafu u pauzi, razmenjujemo skripte. Uradio sam do sada, položio sam 6 kolokvijuma, 3 seminarska rada sam napisao i 2 ispita sam položio. Za sad imam prosek 10. E, da me vidi moja mama. No, sve u svemu, kada sam pre 30 godina studirao ekonomiju, što je moje osnovne zanimanje, slika ekonomska sveta je bila mnogo drugačija. Druge su stvari bile bitne. Sada, evo, na psihologiji sam imao priliku da imamo, pošto je to poslovna psihologija, neki deo koji je bio vezan za ekonomiju, i prva rečenica koja mi je pala u oči glasila: ono što je svetski trend je smanjivanje ukupno na planeti broja radnih mesta. Na celoj planeti se smanjuje broj radnih mesta. Ona se smanjuju zbog toga što ogroman broj stvari preuzimaju mašine, ogroman broj stvari preuzima automatizacija, sve manje i manje ljudi je potrebno da bi se obavio posao. Dve grupe ljudi ostaju zaposlene. To su najniži, najneobrazovaniji slojevi stanovništva i najobrazovaniji. Za jedne i druge ima posla. Za ove između nema. I sad, u stvari, dolazimo do onoga što spaja politiku Borisa Tadića i Lige socijaldemokrata Vojvodine. Kada govorimo o radnim mestima, moramo shvatiti da obrazovanje, naročito obrazovanje mlade generacije, je pitanje da li ćemo ih staviti u poziciju da se prodajom rada na najvulgarniji moguć način takmiče sa ljudima iz Crne Afrike, sa ljudima iz najzabačenijih delova Azije, koji se iznajmljuju za po dolar na nedelju dana, ili ćemo im dati šansu da budu istinski uključeni u liderstvo planete, jer njihovo igralište je cela planeta. Granice postoje samo za one koji bi da naplaćuju carine ili nešto švercuju. Ne znam što mi se Kosova pada. Sve u svemu, to su naše obaveze kao ljudi koji ovoga trenutka na sebe preuzimaju odgovornost javnog dela. Upravo je to ono što ja kada pogledam moje kolege sa druge godine poslovne psihologije fakulteta Laza Vrkatić u Novom Sadu, kada ih pogledam, onda vidim mnoge stvari koje su mi potpuno jasne. Jer ih vidim na tim mladim licima. Vidim moju koleginicu Emu, koja ima 20 godina, koja je iz Temerina, koja je briljantna devojka, ali koja ima problem da se izražava na srpskom. I zbog toga ne dobija dovoljno dobre ocene. Umesto da popravi malo taj jezik na kome studira, ona to nema gde da uradi na pravi i dobar način. Danas, kada je ogromno interesovanje u Vojvodini za učenje mađarskog od strane onih koji bi želeli da imaju pasoš neke zemlje Evropske unije, a imaju uslov da steknu državljanstvo,
Sad se ne dan put svi sećaju onoga o čemu sam ja govorio pre 10 godina na istom ovom mestu. Sećate li se? Kada sam pitao, a gde ja mogu da naučim, kao svaki obrazovan Srbin u svoje vreme, u Vojvodini, mađarski. Gde ja to mogu da naučim? Jel ima u Novom Sadu škola? Nema. Jel ima neki kurs? Nema. I najedanput dolazim u situaciju da sve ono o čemu smo govorili se pokazuje da je bilo tačno. Najedanput se pokazuje da čak i naši politički neprijatelji u jednom periodu, pa posle neistomišljenici, su došli do toga da stiču svetsku slavu ne znam kakvih promotora moderne Srbije time što su počeli da sprovode onaj program protiv koga su se od srca više od 15 godina borili. Je li istina što govorim? I sad dolazimo do toga. Zašto nema opozicije? Pa zbog toga što kada se preuzme tih par floskula, koje nisu ni floskule, koje su teme koje su nezaobilazne ako se želi uopšte ići napred u zemlji, onda onome ko nema viziju ne ostane ništa. I zbog toga naizgled nema opozicije u ovoj zemlji. A istina je sasvim druga. Opozicija je ovde, opozicija sedi u ovoj sali, opozicija ima viziju. Srbije u kojoj o svemu može da se razgovara, osim o stvarima koje su civilizacijski. A to je pravo na fizičku, imovinsku i pravnu sigurnost svakog čoveka bez obzira na njegovu nacionalnu, versku, političku ili zavičajnu pripadnost. O tome ne može da se diskutuje. O tome mora da se brani i odbrani po svaku cenu. Pravo na imovinu, pravo na sigurnost. Nemojte zaboraviti, Novi Sad, glavni grad Vojvodine, drugi po veličini grad u Srbiji, je od najmirnijeg grada u SFRJ postao mesto oružanih obračuna koji su svakodnevni. I to su svakodnevni obračuni upravo pred školama. Zašto? Zašto se tu skupljaju dileri droge da bi prodavali narkotike naše dece. Kriju se iza nekakvih navijačkih šalova i navijačkih znamenja, a u stvari u pitanju najobičniji organizovani kriminal. I umesto da se sa tim obračuna, onda ja postavim pitanje, kome oni trebaju za sutra i za šta da ga ih naoružaju i puste ih na koga? Mi smo barem to ovde videli dovoljno puta. Mi smo barem ovde dovoljno videli šta to znači kad se prave partijske vojske. A partijske vojske se prave baš od takvih. Pa nije Željko Raznatović Arkan pravio svoju dobrovoljačku gardu skupljajući ih po knjižarama. Je tako bilo? Zato ja postavljam pitanje, ko neće da prema tome otvori oči i da vidi sve to, da mi objasni kako to da se u Novom Sadu desi, ja govorim samo u Novom Sadu, to su mi najsvežije stvari, ali to se događa u svakom mestu, u svakom gradu. Vi znate najbolje šta se sve po Subotici događa. Stopa kriminala, krađa, pljački. Imali smo situaciju da upadnu na čas u srednju školu, u treći razred, i pretuku jednog momka na času sa ulice u Zupali i pretuku. Zašto, kaže, navijački obračun? Kakav bre navijački obračun, o čemu mi pričate? Pa navijači idu, kupe kokice, svugde u civilizaciji, pa odu na utakmicu, malo psuju sudiju, to je normalno, i to je to. Viču ura jedno gol. A ovo, ovi navijači služe tome da, recimo, Čedomira Jovanovića, našeg drugara, nema ništa protiv Čeda Jovanovića, prebiju pred ženom u kafanu. Kaže, zamerio se istaknutom Deliji. Pa je sad istaknuti Delija. Imaš neistaknute Delije i istaknute Delije. Ajde neka mi neko objasni, kakva je to navijačka grupa u kojoj se dele činovi? Imaš kapetan Delija, major Delija, pukovnik, potpukovnik, general major Delija. Čemu mi pričamo? To su paravojne formacije. Ali niko ne sme da to oslovi pravim imenom, jer onda ne dan put tu počnu ono plašenja naivnih velikim rečima.
dođemo u situaciju da se bojimo da govorimo istinu. Niko od nas u Ligi socijaldemokrata Vojvodine nije ušao zato da bi ćutao, nego da ne bi morao da ćuti. Niko nije ušao da, u politiku da bi lagao, nego da ne bi morao da laže. I upravo zbog toga smo ovde, sa ljudima sa kojima smo se već dugi niz godina nalazili na teškim mestima da uradimo teške poslove. Što bi rekao moj drug, Đorđe Stojišić, teški ljudi za teška vremena. Ima stvari koje moram da vam kažem, koje verovatno ne znam. Sutra je 10 godina od kad je doneta odluka u Skupštini Vojvodine o uvođenju zastave autonomne pokrajine Vojvodine. Doneta je odluka po kojoj se zastava autonomne pokrajine Vojvodine ističe uvek uz zastavu Republike Srbije. To je odluka koja je u mnogo slučajeva bila osporavana i tako dalje i tako dalje. Kada je donošen statut autonomne pokrajine Vojvodine, u kome je mnogo stvari koje su ustavom bile onemogućene, a statut ih je ipak dozvolio, pa je to sad Ustavni sud je li osporio, sam imao razgovor sa ovim ovde Borisom Tadićem na tu temu. I tada smo se dogovorili da ćemo učiniti sve što je u našoj moći, da se Vojvodini omogući što je moguće normalniji život u ustavnim okvirima Ustava koji je bio sticaj okolnosti jednog trenutka. Kako to? Neki mi kažu, Boris Tadić je centralista, ja kažem, možda je bio, ali je zato i Aleksandar Vučić bio radikal, pa niko sad to ne sme da ga podsjeti. Znači, sada Aleksandar Vučić sme da bude Evropljanin, a Boris Tadić ne sme da bude autonomaš. Ne znam. Postajem sledeća faza, Aleksandar Vučić bude autonomaš. Pošto je autonomaštvo poslednja faza. Posle toga nema dalje. To, ostaneš i tu ostaneš, nemaš kuda. Kroz dva dana je 40 godina od kad je donet Ustav Vojvodine 1974. godine. 28. februara 1974. godine. To je bila neka druga zemlja. To su bile neki drugi uslovi. To je bilo neko drugo vreme i ta rešenja su potpuno danas neprihvatljiva. Nemoguće jednostavno, ne vredi drugu reč ne upotrebiti. Mi, ligaši, smo od uvek tvrdili da mi tražimo za Vojvodinu zakonodavnu izvršnu sudsku vlast, pravo na imovinu i izvorne prihode i sve to garantovano ustavom. Taj ustav vredi spomenuti iz jednog razloga. A to je što je samo za 14 godina autonomije Vojvodine, koja je imala tada zakonodavnu izvršnu sudsku vlast, na teritoriji Vojvodine podignuto 250 fabrika, 250 privrednih subjekata, što podignuto, što obnovljeno, 6 mostova preko Dunava i nekoliko kapitalnih fabrikata, kao što je recimo sportski poslovni centar Vojvodine, Spence, u Novom Sadu, koji je u tom trenutku bio najveći sportski poslovni centar u Evropi. Tada su se u Novom Sadu, u Vojvodini, održavala svetska prvenstva u sportovima, tada, to je bio slučajno tada svetsko prvenstvo u stolnom tenisu i tako dalje i tako dalje. Imali smo svoje mesto. Sada smo došli u situaciju da baš zato što nismo mogli da se dogovorimo oko toga kako Vojvodina treba da izgleda, smo izgubili i Vojvodina je izgubila, i Srbija je izgubila, i čitav region je izgubio ogromnu šansu koju je imao 90. godine prošlog veka. Te godine su nam pojeli oni koji su posle počeli da nas uveravaju kako je baš dobro što su se vratili na vlast. Ja nisam nikada odustao, niti bi u Ligi socijaldemokrata Vojvodine, niti ću odustati od lustracije. Mora da se zna i da se plati za ono što se događalo 90. Šta može da se kaže o svim tim osobama kod kojih na jedan put je nastupila kolektivna amnezija. Niko se ničeg ne seća. U ovoj, na ovoj listi u kojoj smo sad, nema nikoga protiv koga se vodi i jedan sudski proces. Osim mene. Ali, zato kažem da se ne vodi ni protiv koga sudski proces. Zbog toga, što sam tu hteo da kažem, ne vodi se ni jedan sudski proces za zloupotrebu javnih resursa.
za proneveru, za korupciju, za bilo šta tako. Iz jednostavnog razloga što je osnovna ideja ove liste da se okupe nekorumpirani ljudi, da se okupe ljudi koji imaju čiste biografije i da kao takvi ponude viziju o kojoj smo govorili, o kojoj Boris govorio, da ponude ideje kako da se iz svega ovoga izađe. Da se ne lažemo oko svega toga, nego da kažemo, koliko god ona bila gruba, ali da kažemo istinu. A istina je upravo ovo. Ustav moramo promeniti ako mislimo nešto drugo da uradimo. Da bismo promenili ustav, mora nas biti dovoljno u skupštini da bez nas ne može da se menja. Da bismo mogli da izdiktiramo šta je to što su uslovi da bismo podržali bilo koga ko hoće da menja ustav. A ti uslovi su upravo ovo čemu pričamo sve vreme. Jer stvari su jednostavne. Zemlja u kojoj čovek postane ministar policije zato da ne bi postao zatvorenik. A to je nekako sled. Gde ministri obično kad završe karijeru odu u zatvor. Ili neko iz zatvora bude ministar. Nekako ta veza pravosuđa i ministarstava je postala tako bliska da prosto se čovjek pita, može pošten čovjek jednog dana da bude ministar i posle toga da ostane na slobodi. Jer može da se desi da recimo se usvoji predlog Lige socijaldemokrata Vojvodine koji se ne rekao u Skupštini, pa su mislili da se šali. Da svaki ministar kada polaže zakletvu, potpiše izjavu da po završetku mandata 8 godina neće napuštati Srbiju. Ja ne znam što je to vama smešno, meni to čini se, meni se to čini ozbiljno. Zašto? Nekako sam primetio, ne znam ste vi primetili, da recimo bio jedan guverner Narodne banke, zvao se Radovan Jelašić, koji je bio iz jedne stranke koja je visoko regionalistički orijentisana, znate o čemu pričam, jer znate o čemu pričam. Dinkić, magistar Mlađen i njegovi Ursovac. E, i onda je on jedan put ukinuo sve banke u Vojvodini. Jeste primetili to? I posle toga, kad je ukinuo sve banke, čim mu je prestao mandat, je prodao za 3 puta više para vilu koju je pre toga kupio na Dedinju i otišao u Mađarsku i postao direktor banke koja radi na ovom prostoru. Pa se slažete da bi bilo zgodno da je on ostao jedno 8 godina ovde, da živi u raju koji je napravio, bez prava da se zaposli u struci Marke Banka, je li tako? Pa onda da pričamo dalje. A ne da se mandati ministarski koriste za sticanje lične koristi i posle toga pripreme za rasprodaju javne imovine i javnih interesa za lične ciljeve. Koliko god ovo delovalo bizarno što pričam, to je naša stvarnost. Ali iz te stvarnosti ćemo izaći samo na jedan način. Lista broj 11. Vrlo je lako zapamtiti, znate onu priču o Snežani 11 patuljaka. E, znači, ili Koza i 11 Jarića. Ili čuvena srpska narodna o majci 11 Jugovića. Dakle, broj 11 je broj koji je broj na izborima 16. marta. To je broj na kome se nalazimo mi koji smo ovde. Ja ću se vratiti u Skupštinu. Obećavam da nikog neću više čekati na parkingu i da neću početovati vas u parkingu. Ponašat ću se u skladu sa poverenjem koje ćete nam ukazati, ako to budete želeli. Hoćete nam ukazati poverenje? Nego da sprovedemo i da možemo punim kućima da kažemo živjela Vojvodina, živjela Srbija, Elja Vojdošanja.